Kažemo Nevena da obavimo razgovor sa njim. Samo da vidimo gde je. Izgleda da je Neven tu, pa sačekaj, sad će on valjda izaći. Tu je. Ima papira ovde! Aj ovde, ne mogu normalno ko čovjek, ništa bre, nema papira ovde, kako bre? Ajde, jeo se, nema papir, nema ništa. Evo se, povukao sam, Bože. Em ti Zlatana i ovu firmu. Bem ti evo te! O, Nevena, ćao. Bravo. Jel možeš par pitanja? Može, uvotili ste me tako. Dobro, pošto si sad momentalno na pauzi novogodišnjeg programa, snimanja, reci mi kako se provodiš? A kako se ti provodiš? Stvarno, Nevena, ja se izvinjavam, stvarno, interesuje me da li ste zadovoljni ovako organizacijom i sve to. Mari bre organizaciju bre, da idemo ti i ja. Ja imam jahtu svoju, poveo bi te, možemo da odbila se već kod mene u kući. Stvarno, Nevene, ja sad moram da te prekinem, mislim, ja se izvinjavam stvarno, ali pomalo si nekulturan i zaista mislim da ovaj razgovor uopšte ne bi trebao da teče u tom smeru, znači zaista. Idemo ti i ja, pusti te priče, ti i ja idemo posle snimanja, vodim te da vidiš malo, da ti pokažem tamo da ja idem na Miami, idemo ti i ja. Ja te sad stvarno kulturno molim, Nevene, molim te, znači zaista vi ćemo normalno razgovarati, imati intervju, ovo zaista teče u totalno pogrešnom smeru. Pa čekaj bre, nijedna do sada ni jahtu odbila, nijedna do sada, pa nemoj da me odbijaš, idemo ti i ja. Stvarno, ti nisi u stanju da mi lepo razgovaramo, ja zaista neću ni da radim sa tobom, evo veruj mi, jako si nekulturan, jako. Nemoj. A šta, aj ti gasi kameru, mi idemo, ovo stvarno nema smisla i nema poente, ništa, ne radimo. Ako nećeš ti, ima ko će. Nevene, kako ti se dopada ova nova Lelina pesma? Pa naravno da mi se dopada, mislim, Lela, eto, Lela nam napreduje iz dana u dan. Meni je mnogo drago zbog toga, uvijek sam gledao, nisam nikada voleo te sujetne kolege u poslu. Takav je posao, priroda posla je takva, jednostavno morate da shvatite. I šta sam teo da kažem? Pardon, pardon. Priroda posla je takva jednostavno i eto, meni je mnogo drago kad neko mlad, neko, jel nas iskusne starije, već treba i da promeni u jednom momentu. I meni je drago da se to dešava, evo gledao sam mali, stvarno, Džajo, ti ja se znamo mnogo dugo, mnogo vremena, stvarno si mu radio pesmu, ekstra je pesma, stvarno je full pesma, ono. Trudio sam se. Dobra je stvar. Eto, jesi čuo brašo, dobra je pesma, nema šta. I šta sam teo da kažem, da, mnogo mi je drago da napreduje i eto tako. Ova Lelina pesma je jedna lepa balada, ti preferiraš brže pesme. Da li ćemo mi uskoro čuti od tebe neku sporiju onako pesmu ljubavnu? Neverovatno za ovu priliku baš i isključivo za ovu priliku pesmu sa mog, debija trećeg albuma. Eto, pripremio sam pesmu koju nadam se da svi volite, pesma Student, bit ću student. I evo, ja bih vam sada izveo onako samo inicijativno tu pesmu. A evo, Može, student. Evo, nova godina je, zašto da ne, da čujemo premijer. nije mi teško da priznam, znam da sam pogrešio. Znam da meni fali škola, zato više nije moja.
Biću brucoš, tako sam rešio. Hej! Ispite polaže u roku, na fakultetu godina je druga. Isprava rimskog ima 10, asistent mu ništa ne sme, prevežbi sa njim vinjak cuga. On je student, on je student, on je student pravnog fakulteta. On je student, on je student, on je student pravnog fakulteta. Hej! Hej! Nije mi teško da priznam, shvatih šta se desilo. Znam da meni fali škola, zato više nije moja. Biću student, tako sam rešio. Hej! Pripremam se još od marta, kažu mi da mi ide dobro. Prosek iz srednje škole nije neki, al šta me bole. Položit ću, bit ću s tobom. On je student, on je student, on je student pravnog fakulteta. On je student, on je student, on je student pravnog fakulteta. On je student, on je student, on je student pravnog fakulteta. On je student, on je student, on je student pravnog fakulteta. Hej! S obzirom da ovu našu novogodišnju emisiju privodimo kraju, kao i ovu našu 2010. godinu i lagano ulazimo u 2011. Pa evo da pitamo naše drage pevače šta biste poželjeli našim gledalcima. Za novu godinu, evo Lelo, možeš ti početi. Pa evo, ja bih svim vašim gledalcima poželjela srećnu 2011. godinu i da istu provedu sa nama i da uživaju u našim sadašnjim i budućim hitovima. Neveni, da čujemo tvoje čestitke. Ja bih se u svakom slučaju na prvom mjestu zahvalio što ste me pozvali u ovaj novogodišnji šou. Izuzetno mi je čast prisustvovati ovakvom jednom šovu, novogodišnjem. I naravno, pozdravim i sve gledaoce putem stihova dobrog starog Ognjena Petraškovića. Novogodišnja tema se zove pesma, pa eto, ako mogu sada izrecitam, počeo sam sam sebi da pišem pesme, eto, čuli ste studenti, to je poluautobiografska pesma na neki način. Evo ovako kaže: u godini novoj svima želim sreću, loš nikad biti u novoj godini neću. Ako se dese čuda kao što su bila loša ranije, znaj da to samo sve je dobro. To je za novu godinu. Da čestitam našim sugrađanima, sve najlepše od srca vam Neven želi. Evo da čujemo i direktora. Evo direktore, možete vi čestitati. Svim gledalcima kanala 9 želim sreću novu 2011. godinu i da zaradite kao i ja. Evo ja, pošto sam dobio kola, želeo bi svima po jedna nova kola, pa da istim tim kolima slušaju moju pesmu. Ako može Lelina da se sluša, može i moja. I mog tatu bi pozdravio ovom prilikom, bez njega bih ostao stvarno jedan anonimus. I mislim da bi to bilo to od mene. Sjajno, sjajno.
Pa ja bih svim našim slušaocima u novoj 2011. poželeo prvenstveno dobro zdravlje, zatim dobru zabavu i kao i naravno da i dalje jedu kobasice našeg generalnog sponzora. Živeli! Srećna Nova godina! Evo ja ću zamoliti Zlatana da nam otvori ovaj šampanjac i da u radošću i veselju uđemo u ovu 2011. godinu. Hajde da nazdravimo. Srećna Nova godina! Jao! Sve smo ispolivali u pičku materinu! Znači mi bili! Evo te ljudi! Ajde, kurate! Ajde, čistave! Vazo! I ostalo je još toliko vremena da čujemo i našu novogodišnju pesmicu. Uživajte! Želja je mnogo za godinu novu, sve što je ružno zaboravit će se. U ovoj noći svi nek se vole, kad ponoć dođe nazdravit će se. Ajmo sad! Nazdravi noća sa mnom, jer razloga za sreću ima. Posluži se ruskom ili sarmom, Nova godina srećna vam bila. Posluži se ruskom ili sarmom, Nova godina srećna vam bila. Kao i uvek i ove noći, Deda Mraz će i nama doći. Kazanke kada se spoje, ljubav i poklon, samo to je vredno. Kazanke kada se spoje, ljubav i poklon, samo to je vredno. Dignite čaše visoko, razloga za sreću ima. Posluži se pivom ili sokom, Nova godina srećna vam bila. Posluži se pivom ili sokom, Nova godina srećna vam bila. Nazdravi noća sa mnom, jer razloga za sreću ima. Posluži se ruskom ili sarmom, Nova godina srećna vam bila. Posluži se ruskom ili sarmom, Nova godina srećna vam bila. Ju. Demontirani materijal!